Ćao svima, veliki pozdrav. Kao što znate, radimo klipove sa kamerom ili naravno sa ovim sistemom, sa Denisom zajedno driblere. Međutim, vanredna malo situacija, pa da se javimo ovako preko telefona iz najbolje namere. Dakle, mi imali smo Luku iz Hajdučke štorije. Ove nedelje ja sam imao u planu da razgovaramo i sa Belminom Habibovićem u vezi dijaspore Bosne i Hercegovine, sa Samirom Bekrićem, sportskim direktorom i igračem Želje. Međutim, jednostavna je situacija takva da je ovde meni u hotelu Hollywood, gde se nalazim, zbog velikog broja gostiju jako loša veza i to nismo mogli tehnički da obavimo. Ja sam sa Belminom i Samirom pomerio tu za narednu nedelju, da znate, za driblere. Završio isto gostovanje sa Bahudina Bahije Topalbećirevića, između ostalog i sve dalje akcije koje nastavljamo od ponedeljka, a glavni je razlog Makijeve ove velike obaveze, ali zaista voleo bih samo da me razumete da sam ove nedelje bio angažovan u projektu 53. FNS-a u nordijskim disciplinama koji se održavao na Igmanu i praktično tek večeras završavam taj posao. Zbog toga sam i ustajao rano, obavljao sve te dužnosti i tako dalje, i to se večeras završava. Sutra ujutru moja malenkost gostuje na Face televiziju u jutarnjem programu Lane Stanišić, a nakon toga na Face televiziji možete vidjeti isto tako i moj prilog posvećen, nažalost sad već pokojnom, Miroslavu Ćiri Blaževiću. Znači, to je sve razlog, ta malo lošija veza, zapravo internet, što nismo imali više dribler ove nedelje, ali nastavljamo sledeće. Međutim, opet sam rekao, s obzirom na veliki broj mojih angažmana, radit ćemo to sa raznih lokacija. Konkretno, ja se vraćam u Beograd u subotu uveče, već za desetak dana ponovo idem za Bosnu, u Ajdinović je pored Olova, onda sledi prenos boksa i razne neke druge stvari, ali o tom potom. Znači, najbitnije da znate da je takva situacija bila, da preporučim priliku i da isto tako onaj koji navijaju za Sarajevo da obrate pažnju na veliki intervju koji Ismir Mirvić dao mom dragom kolegi Edi Isanoviću. Eto, ja sam bio na planini ove nedelje. Mislim, pratio sam sve rezultate, da je Matarazzo takođe preuzeo Hoffenheim, da je Basel ostao bez trenera Fraja, ali kažem, jednostavno postoje neki limiti, što tehnički, što sasvim normalno, i ovi drugi, pa tako da, eto, pozdravljam vas puno, hvala na javljanjima, a pogotovo veliki pozdrav trebam da ovaj put uputim Torcidi Kupres, mojim velikim prijateljima koji sam upoznao iz tog dela Bosne i Hercegovine, koji navijaju za Hajduk, tačnije Marijan i Marinko, s obzirom da Andrija navija za Dinamo. Ali eto, i tako smo se uvezali, i ono što kaže, ovo moje gostovanje za nordijske discipline je ponovo dalo priliku da upoznam nove prijatelje, pa sam tako upoznao i novog prijatelja Nihata iz Turske, koga je, zamislite, sva ona nesreća ovde zadesila kad je došao kod nas, a koji inače navija za Bešiktaš i koji je moje majici Olgi, što je snimljeno kamerom, poklonio ratluk, s obzirom i da moja majka Olga u Turskoj navija za Bešiktaš. Eto, reko tako da se javim ovom prilikom, da budete informisani. Ja stičem u Beogradu u subotu uveče, bit će to jako, jako mi je naporan program, ali u nedelju popodne, ako Bog da, čujemo se i u lajvu, nastavljamo driblere, nastavljamo druženje, i evo, kažem ovom prilikom ovako telefonom, da se usnimim, da vas pozdravim, da vam se zahvalim na praćenju, komentarima i svemu ostalom, Luki pogotovo. Idemo dalje sa gostima, kao što sam rekao, znači Belmin Habibović, Samir Bekrić, Sabahudin Baho Topalbećirević, Keno Kamenjaš i tako dalje, i tako dalje, uz naravno redovan pregled vikenda. Puno vas Maki pozdravlja iz Sarajeva. Ovo, ja sad ovdje iz hotela Hollywood idem u Hotel Hills, to je blizu, na dodelu medalja da sam takođe angažovan, i onda, znači, sutra ujutru takođe mora se rano ustati, gostovanje na televiziji i tako dalje, i tako dalje. Puno pozdrava svima. Ćao. Hvala
još jednom.